I pozdrav ljudi, moje ime je i osobno kao što vidite, danas smo na novom videu, 24... Baš to. 24 sata. Bez naočara, je li ovo moguće? Šta ću ja da vidim? Ne vidim vas. E, čao ljudi. Ovo treba da bude jutro, tako da sam već zapravo ustao i hajde vidimo kako je to izgledalo. Ovoga danas nema. Ajde budi malo življi. Nemoj! Onda sam otišao na doručku. I šta? Naravno, nisam smeo da nosim naočare. Što vam je sasvim logično. Pa pogledajte kako je to izgledalo. Šta radiš ti? Aj ne, znači samo ugasi, ne mogu da vidim ništa. Ajde, vidi kako ti dobro ide. Aj, još gledam ono jaje kako ne mogu da ga oljuštim, aaa! I onda je Dex morao da sredi svoje remek delo na glavi ili ti frizuru. Viš kako je clean. Tako da se to ovde sve izdešavalo i vrati malo vreme unazad, please. Se pere kosa na lovu. What the fuck, tako izaći? Kosa sto kraju izdruga. Okej, evo smo u budućnosti. Vratili smo se u budućnost, ako mi razumeš. Tako da, sad... Ne znam gde idem, ali vidite sa mnom, ja ću 24 sata da budem bez naočara. Izgledaš mnogo bolje bez naočara, iskreno. No laganje, da li izgledam bolje bez naočara ili sa? Možda niste navikli na mene ovakoga, ali... Hajde idemo negde. Ja ću da sam značak vam sve šop svi. Ček, ovo su stare duksi. Gde ti je novi duks, alo? Nisi mi poklonio. Šta? Alo, je li ovo sve rokve mobil se neče ima? Ovde nije put, brate, ovo je trava dovolj. A molim ti mi daš naočare, aj molim. Ne, ne! Ja ne mogu vama da opišem koliko je ovo zapravo neprijatno. Svi ljudi sa naočarima će sada skontati o čemu pričam. Aj fokusiraj. Jesam fokusiran ili ja mislim da nisam fokusiran zašto ne vidim dobro? Prelepi zalazak sunca tamo. I šta, pogodite? Tako je. Dex ne može da vidi zalazak sunca. Blago neko te, bro. Bilo blago? Ha! Vidim kroz kameru, je li ovo čitovanje? Gledam kroz kameru i mogu da vidim sve. Znači ja vam sad pokazujem ovo, zapravo ja vidim kao što vi vidite. Jer sam se približio kamere, imam plopropa. Gde idemo? Izvini, ja nemam ideju gde idemo. Molim te, sad ne smijem, ja ugasio sam kameru. Ne, ne, ne. Brate, ne moram ja, ovo je samo video, znaš samo mi vratim. Ne! Ako preživiš ovaj ukleti tržni centar, možda dobiješ naočare. Ako se sjećate, pre nekih par meseci smo zapravo došli ovdje i snimali ceo video. Like ako nikad ne želite da skinem naočare, okej. Ne, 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 like ako želite da skinete. Kako se silazi dole, znači, jel vi meni verujete da je ovo toliko mutno, da ja ne mogu vama dopiši, inače nemam veliku dioptriju, ali jako je čudo, jer sam naviko da vidim sve, sad niš... Na dno tržnog centra. Kako je se sad, jesi bol? Što sad Lado treba da rađem dole? Ja mislim da sam video stepenice neke ovde. Evo su stepenice, 100% garantujem ovo. Au te bro, ovo je sve, samo nisu stepenice, idu sam ogradu i pomislim... Stepenice, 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 stepenice... Ne, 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 ne vidim zapravo, ne ložem vas, bukvalno nije vidim, uf, shit. Ceo život nas ima. Znači, za malo glavu da razvalim ovde, jeste vi svesni toga? Kako se silazi dole? Stepenice. Sve je prazno. Stepenice. A, glava te bro, nemoj glavu, idem. Jao, pa ja ću umreti sad na stepenicama, ljudi. Ja ću umreti sad. Garantujem vam. Silazim. Nisam pao, živ sam. Jao, je li ovo stepenik ili nije? Okej, ali ljudi, sišli smo, nisam umro. Živ sam. Ne vidim nikog, niti bilo što ovde da ima. Ali zapravo jeste jako creepy. Ja ne vidim ništa. Tako da, ajmo, nastavimo sa istraživanjem. Tržnog centra. Pacom, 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 pacom. Gde? Pacovi su pacovi pobedili. Ja se sećam kako ovo od prilike izgledalo i sad mi je smešno što ništa ne vidim. Brate, da, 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 znam. Pogledaj ti koliko ovo creepy zapravo. Pogledaj, molim te, raspada se. Ovo je fontana. Inače nisam vidio da je fontana, ali sad vidim da je fontana. Sve tako mutno. Neki ljudi nas gledaju. Nešto me udarilo u glavu 100%. Kako da vidim, druže? A jao, okej. Znači, meni stvarno nije jasno kako ja sada dođem do bilo čega. Juf, kamera ode. Gotovo. Ti svesni da si me udario kameru u ovo tu? Pa kad ne gled... Kad ne vidiš. Da, što je to? To je moj život, ljudi. Ako ikad želite da me jako trolujete, samo uzmite i skinite mi naočare. Raspalo se. Je li živo? Živo. Sve moguće kamera. Ja ne mogu da verujem. Što je ona preživjela?
Pazi, nije čak ni prekinula snimanje. Alo! Alo, jeste mi svesni da sam se ja uplašio ovog ovde? Mislim, stoji neko gleda me tebra. O, ne radi fokus! Gledaj, ima. Ne radi, ne radi. Znači, ova žena me natrela bukvalo da ispustim kameru i zamalo ostane bez nje, inače sad fokus neće raditi kroz ceo video. Vidjet ćete istu kao ja i bukvalo ćemo biti isti rože. Znači, gledaj ovo. Ti sad misliš da vidiš nešto ovde? Znači, ja zapravo vidim ovako sve. Da vidite ovako lepo sve. Ali ja ništa ne vidim. Znači, razbio sam kameru zato što sam ispustio jer me uplašila žena koja je stajala tu. Sam realno razbio kameru. Ja samo vidim jako dalek put tamo ispred mene. E, radi kamera, okej. Okay. Tamo ljudi ili mi se čini? Mislim da je tamo teren neki, vrate. Ne, ono nije, da ono je parking. Evo, ovako ja vidim sad. E, ajmo do grada, tebra. Biće zanimljivo, neću ništa moći da vidim, bukvalno će moći lik da doći da mi ovako lupi šamar, jedan će ne znati. Ajde. Hoćeš? Ajde. Oh, Lamborghini! Au, fuck, ipak nije Lamborghini. Vidimo se u gradu, ljudi. I evo smo u gradu, šta? Gde idemo sad? Au, druže, pa ja ne vidim, znači bukvalno će me ubiti auto. Kontaš, što je problem? Okej, stali su. To sam mogao da provalim da su stali i sad mogu lagano da radim šta hoću, razumeš? Tačnije, treba da idemo negdje. Gde idemo, Bojane? Ne, znaš šta je prednost sad mraka? Šta je prednost mraka? To što se ne vidi koliko si ružan bez naočara. Znaš šta si iskreno, da mi niko neće biti ko me zna, razumeš? Ako je rekao, vidi kraj, gotovo. Au, ja mislim nešto da... Samo vidi pravo. Gde inače, desktop.com/shop, bukvalno svi koji još uvijek niste uzeli, najče dok sve, najče sve. I subscribe-ujte. Klik ovde, na ovaj tu dugme crveno. Šta ovde ima, a ti ne smeš? Kamer mene. Znaš gde smo, brad? Trenut kupujem kartu za bus. Znaš što kupujem kartu za bus? Zato što još uvijek nisam položio za auto. Znaš zašto nisam položio za auto? Ja čekam za termin 7 godina. 8 hours later. Stigao sam u kući, nisam snimio ništa, sinoć, jeste normalni. Vi možda ne znate šta je sad. Ali upravo je prošlo 24 sata i ja ne znam gde su mi naočare. Jeste svjesni da ću posle 24 sata da vidim normalno, vrate. Pogledaj ovo. Ok, gde su mi naočare? Vidim isto kao i vi sad. Potrebno je naočare, počinje sat, znači gde se, daj mi odmah duše. Gde se nalazi ovo? Izdrži se 24 sata, ne mogu više. Znači ja ne mogu da verujem, znači da sam ja pristao, jeste vi normalni, bre. Okej, možda ste se sad navikli na mene bez naočara. I možda će vam sad biti čudo kada stavim naočare, ali sad ćemo vidjeti šta je bolje. Za 3, 2, 1, sad. Mislim da je ovo pravi Dex, mislim da Dex jednostavno nije bez naočara, ajde iskreno. Ipak je ovo pravi Dex, moram vas jednostavno svi složiti, ljudi, i to je to prilike, ja mislim da sam ja uspeo svoj challenge. Ako ste uživali obavez da razvalite taj like za još challenge-a koji će biti 24 časa, imam već par u glavi, tako da mogu da budu dosta zanimljivi. Bih li teo da kako biste postali deo ovog fema, najveći familiju na kanalu, a gore kada ste prehodni 24 časa izazov. A ja sad idem da uživam u vidu, razumeš, sad ću hoću da vidim šta radim, razumeš. Ja sad sedem za komp, uzem da editujem moje video i vidim dok editujem. Hvala svima što ste mogli do kraja, najčešće ste i vidimo se u sljedećem videu. Ćup! Fun fact, imam luster koji nema sijalicu.